Meni je toliko malo vremena dato da možemo ostati do sutra na tu temu. Sve što bi ja prešao u tom domenu bi prešao u domen gaženja autonomije. To ne želim da radim. Drugo, vi znate da svaki fakultet ima svoju etičku komisiju. Znači da negde profesori koji imaju taj stepen obaranja iznad svake normale je nešto što do sad nije rađeno. Mi imamo novi savet za nacionalno za visoko, novo telo za akreditaciju i ja sam nedavno formirao još dva saveta pri ministarstvu. Jedan savet se bavi reformom visokih strukovnih škola u akademije, a drugi savet se bavi uvođenjem novih indikatora kvaliteta u visoko obrazovanje. Znači, ako to uspemo da uradimo u neko dogledno vreme, mislim za par meseci da smo uhvatili misao, pomoćemo ovim telima da to bolje i brže uradi. Moramo to da uradimo. Čuli ste i moje izjave da nam je i Evropska komisija za kvalitet na visokom dala 2 godine revizije, od čega je 6 meseci prošla, marta. I mi imamo obavezu da redefinišemo mnoge stvari. Uradilo se već dosta. Usvojen zakon o nacionalnom okviru kvalifikacija. Agencija se pri završetku formira pre roka godinu i po dana. Radimo sektorska veća. U Nacionalni savet za visoko su ušli predstavnici poslodavaca. Vidite da sad insistiramo u izmenama dopunama da se savet poslodavaca čuje i vidi. Jer bilo je može, to ne znači da mora. Sad kažemo mora. Tako da smo sa izmenama dopunama ušli i zbog pojasnoća tih stvari i zbog starih studenta, videli ste, zbog lektora i niz drugih stvari koje je trebalo popraviti. Eto, to je sad bio razlog. Katedra za srpski jezik je najmanje do sad pisali, već sledeće godine neće. Ne znam da ste juče čuli podatak, telo koji se bavilo kulturom, prosvetom, naukom, 2001. ugašeno. I nije se znalo čija je to nadležnost. I po inerciji su samo univerziteti imali razmene lektora da je reciprocitet. I mi smo došli u problem da sad gde je naš otišao u penziju, ulete Hrvat, ulete iz Bosne. Jer oni to ne doživljavaju više kao razne jezike. Ali mi smo sad rešili da to prepoznamo zakonom, da se tamo gde nema reciprociteta budžetira, spasili smo Rim, Atinu, Solun, Ljubljanu i upravo nam je to cilj. Upravo ta katedra je najveća. Jeste. Hvala vam.